Srbija organizuje ovaj pripremni sastanak, s obzirom da je gospodin Kostić potpredsednik Temoze i ovde je su danas prisutni i naši gosti iz okolnih zemalja. Došao je i direktor kinesko-beloruskog parka, koji je nama cilj bio da i našeg premijera, sada predsednika Vučića, da se napravi u Srbiji takav jedan park, znači jedan ozbiljan skup gde ćemo razmeniti iskustva i pripremiti se za samit u Ženevi. Slobodne zone Srbije streme razvoju i dalje, bez obzira na to što se približava trenutak ulaska u Evropsku uniju, mi pokušavamo da zadržimo sve pogodnosti koje imamo i dalje i u principu sve zone se dalje razvijaju. Naš cilj je to i da produžimo sa ovim konceptom i nakon ulaska u Evropsku uniju. Što se tiče novih pogodnosti, to je više nemoguće uvesti s obzirom na barijere Evropske unije i otvaranje poglavlja Carinske unije i poglavlja 8, ali zemlje u okruženju ne daju toliko više pogodnosti u Srbije. Možda Makedonija daje neke veće pogodnosti, ali opet ne utiče to toliko ni sve te pogodnosti na dolazak investitora. Investitori traže stabilnu političku situaciju, dobar, da ih pratimo u svakom pogledu, dobru radnu snagu i dovoljno radne snage što Srbije još uvijek ima.